5. novembra u 20 časova u velikoj sali Doma kulture Ivanjica odigrana je predstava Čorba od kanarinca. Djeca i Meda se vole. Vole se već 13 godina, iskreno i potpuno. Djeca želi da se venčaju kako bi se voleli još više. Meda nikako ne želi da se venčaju kako se ne bi posle voleli manje. 5 minuta pred zakazan termin u opštini njih dvoje pronalaze kompromis. U tih 5 minuta odglumit će svoj bračni život. Pogledajte šta je ekipa TV Golija zabeležila. Planinsko društvo Golija je u saradnji sa Domom kulture i uz veliku pomoć Narodnog pozorišta iz Užica organizovalo predstavu Čorba od kanarinca. To je jedna komedija fina. To je jedan od načina da mi kao klub dođemo do nekih sredstava koja su nam potrebna radi uređenja planinarskog doma, odnosno zajedničkog doma ribarskog udruženja i našeg udruženja u Braduljici. Počeli smo nešto da radimo, treba nam malo sredstava, snalazimo se kako znamo i umemo i ovo je jedan od načina. Jedno veliko hvala i Narodnom pozorištu iz Užica i Domu kulture Ivanjica. Evo, sa velikim zadovoljstvom smo večeras ponovo u Ivanjici da podržimo ovu divnu akciju. Večeras će publika uživati u predstavi Čorba od kanarinca po tekstu Miloša Radovića u režiji Boška Dimitrijevića. Inače, ovo je 48. izvođenje predstave. A ja ne znam po statističkim podacima koliko smo puta bili u Ivanjici. Ovo je jedan od niza gostovanja u ovom gradu. Veliko hvala i domaćinima kao organizatorima. Nadam se da će publika uživati, da ćemo evo našim ovim malim doprinosom i mi doprineti da zaživi akcija koju vodite i želimo vam svako dobro. Ovo nije prva pozorišna predstava koju mi radimo u saradnju sa nekim udruženjima ili onima kojima je pomoć potrebna. Znači, ovo je već naša druga predstava koju ovu predstavu radimo kao pomoć Planinarskom društvu Golija. Pre toga smo radili jednu predstavicu koja je bila pomoć deci u ometenom razvoju. Mi se trudimo da budemo i socijalno odgovorna ustanova u ovako teškim vremenima, tako da smo otvoreni za sva udruženja kojima je pomoć potrebna, bilo da se radi o predstavi, bilo da se radi o koncertu, bilo da se radi o izložbi, o bilo čemu. Razgovaramo sa glumcima i učesnicima večerašnjeg programa ovdje u Ivanjici. Da li ste ovdje prvi put? Prvo se predstavite? Vahidin Prelić, glumac Užičkog. Mileta Petrović, inspicijent Užičkog pozorišta. I sufler. I sufler. Da li ste ovdje prvi put u Ivanjici? Ne. Šta večeras možemo očekivati? Poslednji put smo bili sa svečanom večerom, pobranom poduzeću, komedija. Mislim, toga se verovatno seća publika ovdašnja. Pošto je skoro smo to... Skoro, često smo uopšte ovde i za Nušićijadu smo bili sa Nušićevom predstavom Narodni poslanik. Šta večeras možemo očekivati? Komediju, jednu slatku komediju sa tri lica. Lepršava. Što bi rekli, generalna proba braka. Mislim da će ljudima biti interesantno, pošto će se prepoznavati i od onih mlađih do najstarijih, pošto prolazimo gotovo sve faze života. Tekst je pisao Miloš Radović, moj inače čovjek koji je pisao za seriju Otvorena vrata, tako da ko prepoznaje taj humor i ko voli taj humor, mislim da će uživati večeras. Sva vrca, što to zbog ude, a? Jeste, Meda, to je zbog ude. Slušaj, za 5 minuta će doći tvoj i moj kum Laki. Zasvirat će sirenom ispod prozora, mi ćemo lepo stići. Ući u njegov automobil prekriven peškirima i zvećem. Za 3 minuta ćemo biti u opštini i obaviti ono što smo mogli pre 13 godina. Ali će da stavlja peškire? Samo na antenu. Jau, ta kola ne ulazi. Ulaziš, Meda, a trubačima ćeš da daš pare kad ti budu zasvirati. To tek ne dolazi uopšte. Dolazi, pa i ti malo da vidiš šta je normalan život, majku. 20 godina živiš u karantinu, boja lica ti se promenila. Jeste, duša, ali zato imam tebe tako veselo i život, pismo. Medo, ja ti znaš šta je 5 minuta? Znam. To je udarac dlanom od dlana. Zato te molim da se skoncentrišeš i obučeš.
A za sve ostalo ćemo posle imati vremena. A još koliko imamo vremena? Malo manje od 5 minuta, Medo. Djeco, da. Jel moš ti da odeš tamo nešto, a ja da se preslučam, a? Šta, da te ne gledam? Ma ne, hoću da se oprostim sa prethodnim životom. Dobro, ali u žuri. Dobar dan, dobar dan, ime? Mihajlo Medjević, godina 44. Bračno stanje, neoženjen. Zašto ste došli? Pa došao sam da se oženim. S kim želite da se oženite? Sa Jelenom Vladisavljević. Sa Jelenom Vladisavljević? Pa pobogu čovječa, ona je mlađa od vas 20 godina. 15 i ostalom što se do vas tiče. Dobro, recite mi, zašto želite da se oženite? Ne razumijem kako je to pitanje. Pa iz formulara čovječe, zašto želite da se oženite? Pa nemam pojma, dugo smo zajedno, volimo se. Vreme nam je valjno. Ma dajte, čovječe, to su gluposti. Kako to mislite? Pa, mislim da ne postoji neki ozbiljniji razlog. Pa ne znam na šta mislite. Pa da nije ona u drugom stanju i tako nešto. O, ne, nije. Pa što se onda ženite? Pa ne znam, mislim da bi ona želela. Ona? Pa da. Pa što ona nije lepo došla? Kako ona? Pa lepo čovječe, ona želi da se uda, što ona lepo ne dođe. A znači mogu nju da pošaljem, a? Pa naravno. A izvite, još koliko radite? Još 5 minuta. Aha. Važi, javit ću se ja vama. Doviđenja! Doviđenja! Jeco, slušaj mi, Jeco. Ja, Medice, kako izgledaš, dođi da te cokim. Ja. Slušaj, Jeco, imam ideje. E, mukni, molim te. Znaš mi šta je ovo? A znam, gdje sam vam splavao. Kad si vidio lepotu samu. Je, u roze. Znaš, sećam se svega. Ti imam mrak. Namračen, a ja okupa na sve, pum na život, u samom centru podjela. I naravno, proklizam tamo gdje i svaka mlada devojka. Od svih ovih velikih mladića mene se dopadne najnepodođeniji i najdepresivniji. Da, ali najpomeni. Da. Draga, tebi je trebalo malo moje tame, a meni malo tvog svetla. Misliš da je to bilo presudno? To je stvar, šta više je to to. Ja bespreno, pametam ti bespreno, da se desi. Hvala ti, ljubav, ja sad idemo. Da? Tiče, što se tog braka tiče? Tvog braka. Dobro, tvog braka. Ne mog, to će biti tvoj, zatim i moj brak. Dobro, djeco, što se braka tiče, ja mislim da nisam pravio jedno veliko uzbuđenje, znači da veliki poremećaj, bez nekog vidljivog razloga, znaš. Kakav poremećaj? Pa slušaj, Dušo, ti i ja već odavno živimo zajedno, sve znamo, jel? Znači, nema poremećaja, ljubavi, sve će da bude isto. A dobro, ali će biti isto, zašto sve onda ovo radim, a? E pa zato da i to jedno probaš. Ma ti, čoveče, živiš u ovom čume za 20 godina, nisi se mrdno iz te fotelje, pogledaj, sva se ubuđala. Imaš dva prijatelja, znaš na pamet, tri telefonska broja, 13 godina igraš Super Marija. Pa živi, ma. Ha? Pomeri se. Ženi se. Dobi dete. Tresni flašom u zid, razbi auto, napij se. Ne znam, uradi Medica onako nešto bez objašnjenja za mene. Da i to probaš, mislim, možda ti neće biti bolje. Ali neće ti biti ni gore, ne brini. Pa znam, Dušo, ali prestar sam za to, stvarno. Kad si imao 30 i tad si bio prestar. Ne, tad sam mislio da jesam, sad stvarno jesam. A ljubav? Šta ljubav? Pa da nešto učiniš nekome zato što ga voliš. Tebi za ljubav zaželi, ne? Meni! Ne, Dušo, ja... Ti bi želela da ja to učinim zbog sebe, a ne tebi za ljubav. Medo! Dobro, znam, ovo smo prošli 1000 puta. Kad sam imala 30, ova priča je imala smisla. Sad, kad sam se umorio i kad su mi, da tako kažem, odbrojani dani, ti bi ja, da nešto živne mi da se menja. Ma jok, ma ja sam to mislila zbog ovog stana, šta? Znaš. Mi se uzmemo ti lepo za 2-3 dana, zapneš i meni ostane trosoban komfor. Tebi se odbrani dani, ja? Tebi! Pa ne. E, pa, zvino pokaj. Nećeš da izmisliš samo da se neko pomeri. Ma, ti bi umro kada bi neko pomogio. Ne, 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 uzao bi neku pilu. Ne, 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 zna, uzao bi te. Sve u kutjeri bi sad ću kao da je pomeri. Tako bi... Neće, moš, dva. Nećeš ti ni stići do pilova, ja ću. Ne, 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 ne,
Pedrino. Nego šta ću? Ja sam te volila i ja ću da ti presudim. I da znaš, ne moraš više da se ženiš, ja sam već udovica. O, izvini. Dobro, Medo, pa koliko ima sad? 5 do 12. Što znači? Da će za 5 minuta doći Laki i zasvirati dole iz prozora. I mi ćemo onda? Pa, sići dole i ući u kole, jel? Da se. I otići u opštinu. Da se. Ti udaš? Da se. Pa, venčamo, jel to? Da se. Ja oženim, ja oženim, ne, ja oženim. Evo, okej, okay. Možda ti čestitam. A ja, momačko večer. Pa kako sad momačko večer? A to je red pred venčanje, znaš, dođu samo momci, to. Ali to je bilo sino, dušo. Pa jeste, ali niko nije došao. Slušaj, Grbavi, ne mogu da se vidiš, ali teško da bi tvojom okruženju mogao da se nađe neki mog. Dobro, ajde, dušo, to se samo tako kaže. Sad ćeš pet minuta Ahija i reći ću mu da je cela stvar gotova, da od venčanja nema gospodine Meri. Jelena Vladisavić više nikoga ne zna. I bezgranična ljubav kao i kosmos ima svoju granicu, a ja je već vidim do... Preko ispričano sve ću da ti objasnim, a onda ću vidim. Ma kad je to onda? A u 12. Samo li u ljudima dovoljno je toliko. Ana, ime i prezime. Jelena Vladisavljević. Godina? 33. Bračno stanje? Neudata. Zašto ste onda došli? Pa, da se najzad udam. O, pa to je lepo. A za koga ćete da se udate? Za Mihajla Medovića. O, ma nemojte. Da, ali njega, kao znate? O, kako da ne. On je vrlo fin čovek. Pa jeste, jeste. Samo znate, on je tako neodlučan. O, pa dobro, nema to veze. Važno je da je on dobar i plemenit, a to što je neodlučan, ma to vam je, verujte, najmanji problem. Ma gori su vam oni odlučni. Taj čvrst odluči da se oženi, pa onda čvrst odluči da se razvede i posle piši kući propalo. Ali vaš Meda, on to nikada neće uraditi. Njega je teško pomeriti s jedne stolice na drugu, ali kad sede na tu drugu, pa on će na njoj ostati isto koliko i na onoj prvi. Ako ne i duže. Pa i to što kažete. Ma sigurno. A jel ga volite? Da, mnogo ga volim. E, to je lepo, baš se radujem. Što ste vi ljubazni? A izvinite, je li ovo opština? Kako da ne? Čudno, mislim, obično u opštinama nisu tako ljubazni. Eto, ovo je ženska opština. Ženska opština? Da, da, kod nas dolaze žene da se udaju, pa naravno, samo one koje nekoga vole i koji su sigurni u svoju odluku. Tada mogu da dođu sami i da se udaju, to prihvatamo. Što je to lepo? A izvinite, dobro radite. Još 5 minuta. Hvala vam, doviđenje. Slušaj, Jelena. Šta da slušam? A šta misliš o tome kada? A nismo ga probali proteklih 13 godina, jel? Dobro, jesmo, ali kako ti objasnimo da je neko komprimovano u ovih 5 minuta da probamo u vrat. Evo, uspe. Uvek će nam ostati ljubav. Ajde, ajde, ajde. Ne, zdenji, Mihajlo, ovo je bio tvoj izgled. Šta da te nosim preko praga, jel? Ma ne, mislim sve ukus. Dušo, čega imam tebe kad si u... A svega, svega i više nego što si tražio. Na prvom mjestu lepa sam. Melo, raskošno lepa. Neko bi ceo život presedao u izlogu života, ali ja ne. Ja perem, kuvam, usisavam, peglam, gledam televiziju, obrazujem se, govorim 4 strana jezika. Amazonski sam uzbudljiva, bolničarski brižna. A kad se svetla ugasi i noć padne, kako sam onda... Ma ne jel ti nego kažem! Kome sam jesu darivala? Pa tebi, velika moja ljubavi, nikome sam tebi. I nema predomišljanja. Nema da gledaš. Znam šta sam i znam kome sam dala. A šta još da ti dam, no? Šta još da učinim za tebe?
Mogla bi da mi nešto umesiš, a? Umes, a? Bola? Hrskava? Ideš! Jo, ja ne idem. Ja letim. Održavali seksualne kontakte sa Jelenom Vladisavljević. Da. E, znate čemu se radi? Ja se danas oženio sa Jelenom, pa bih vas zamolio da taj period života, ako možete, nekako zaboraviti. To bi mi mnogo značilo. Znači, razumete? E, baš ste... O, ljubavni. Baš vam hvala. A, nećete se ljutiti ako ja to proverim, jel? E, baš vam hvala. Baš ste ljubavni. Doviđenja. Doviđenja. Zabavljali između juna 1980. i oktobra 1981. Uopšte se ne sjećate. Ma nemojte, molim vas, no šta ste imali operaciju bruha, evo? Molim? Da, ja sam. E, hvala, veliko, prijatno doviđenja. Viđam s tobom. Znači, razumeš me? E, baš ti srce, baš ti hvala. Želim ti sve najlepše u životu. E? Ko? Pa ne mogu, znam da je poslednji put... Ono... Vidi ga! Bolo kod, majke! Joj, daj, daj, cak je! Slušaj, Medo. Da? Idemo redom. Unatraži. Za poslednjih 13 godina ništa. Koliko časna sestra, toliko i ja. Osim tebe. I to u neograničenim količinama, kao što znaš. A pre toga, ovim redom. Milutin Ognjenović. A to je zemljoradnik iz Vinče, jel? Sa nuklearnog instituta u Vinči, mene. Dobro, dalje, ajde. Stevan Todorović. O, lepitoške! Da! Pa zar nije on bio derpe? Medo! Dobro, derpe. Miroslav Matović. Ko je taj? Pa moj profesor s fakulteta. O, lepitoške! Medo! Dobro, dalje. I... Patrick Bolton. A, iz Amerike. Dok sam studirala, da. Yeah. Da. Znači, jedan piše, dva pamti, a? Nismo se tad zabavljali. A nisi mi ni pisao. Dobro, dalje. Ma nema dalje. Dalje si samo ti. E. Do kraja. Da, do mog kraja. Ne, Medice. Dobro. A ti? Šta je? Da čuvam, ajde, nabrajaj. Šta da nabrajaj? Nabrajaj, kad to kažem. Dušo, nema to šta da se kaže. Prazan papir na belom zidu, veri. Ama,
kao u Gorskom Kotaru, neka maglina i neoštra stabla negde udaljena. Slušaj, Ljubor, to ćemo završiti danas, to jest sad, i više se nikada, ali baš nikada, nećemo po to vraćati. Zato verdujem! Čekaj, a ona što ti je kupila košulju sa motivima tigrove kože? Ko, Dea? A ona sa raširenim nogama, pošto tu obično stoji Violončelo. Dragana Stanisavić, to je ljubav prema muzici, ništa više, delujem, verujem, to je sve, evo, to je sve, ajde se rukujemo, ajde. To je sve? Sve. Druže, čestitam ti ulazak u brak iz čiste ljubavi sa čovjekom koga voliš i koji tebe obožava. Danas smo se rodili kod majke i na scenu života stupamo kao na tuščici. Iza nas ništa, a ispred nas sve. Dozvoli da ti još jednom čestitam. E sad izvolite, druže, bračni, da malo prilegnemo, ja? Ti se smračilo, a? Aha, a hoće li da traje dugo, dugo? Koliko se bude moglo, ne? Mislim na brak, na naš zajednički život, Medo. Pa, 100 godina najmanje.